braćo moja rođena. Ona je moj brat, nikad sreću da ne vidi. Samo vika kući, pa kući. Poj koštanče do, poj kako majka sina imala, gledala, čuvala, što na sina duša zaiskala, sve majka davala, a sin bolan. Porasnaja sin, došla snaga, bašće, devojke, sin poleteja, sve što iskaja, sve imaja, sablje, puške, konje, devojke, lele. Koju devojku ne pogledaja, samo njojne kose ne zamrsija i usta celivaja. Nijedna mu ne odreče, nijedna ga ne prevari, a on svegi celivaja, sve varaja i bolan bija, bolan od samog sebe. E te, toj sam ja, pa od te bol, dertlije, prokletija li je neka, eve na nogu ginem, idem bre, po me a ne skitam, dert da zaboravim, sen da me uvati, a sen me ne vađa. Zemlja me pije, noć me pije, e ne, i ona mesečina, pa i ona me pije. Ništa mi bre nije, zdrav sam, zdrav, a bolan. Ej, bolan od samog sebe. Deca moja, slatka moja, ide, pojte. Iskam da slušam vaš topao, vaš mek glas, zašto moje srce se iskubalo, snaga raskomptala, ostarela. Iskam žalno i teško da mi pojete. A koju pesmu, gazda Mitke? Kako, mori koštan, koju? Zar je jedna pesna žalna, ha? Znaješ ti, koštan, šta je to karasevdah? I toj težak, golem karasevdah. E te, tu bolest ja bolujem. Eve, ostare, a još se ne nažive. Još mi za mladost i za lepotinju srce gori i izgori. Poj koštan, kad se od Karakulu na Bilaču, Preševo, Skoplje udari. Noć letnja, šar planina u nebo štrči, a ispod njuma leglo pusto i mrtvo Kosovo. Drum širok, prav, po njega se rasipali hanovi, seraji, bašće. Martinka mi u krilo, a konj, dorča moj, nogu pred nogu. Ej, a čalgiđije, što gi još od Bilački han povedešem, peške idu iza mene i svirim, svirim kroz noć i na mesečinu svirim. E, a i seraj i bašće, kuda mlade žene i devojke oko šedrvan oro igrav, grneta sviri, dajre se čuju i pesma. Ama ne to pesma, nego glas. Glas, pa taj glas ide, ide, treperi, s mesečinu se lepi i na men
kao melem na srce mi pada. Ej, Koštanete, tuj pesmu, toj vreme da mi poješ. Ama toj vreme više ne dođe, za toj vreme ću ja žalan da umrem, sa otvoreni oči u grob će da legnem. Oj, Koštančedo, žal za mladost, za moju slatku mladost, što mi tako uništo otide i brgo ostavi. Ajde, poj, vikaj gu, moli gu, da mi se samo još jedan put vrne, da gu samo još jedan put osetim, pomirišem. Pojče to, da znaješ, da znaješ, mori mome. Oh,